40 studenata iz Evrope i Srbije okupit će se u Nišu kako bi naučili Android programiranje. Deveti letnji akademski kurs organizuje studentska organizacija Best Niš. Polaznici će naučiti kako da izrade Android aplikaciju. Svrha kursa je da se domaći studenti upoznaju sa značajem sticanja znanja, ne tako uobičajenim kao što je na fakultetu, već neformalnog obrazovanja, da nauče neke nove veštine, da steknu znanja, osnovna znanja iz Android programiranja i održat će se 8 dana na elektronskom fakultetu. Predavanje će biti svakog dana i na kraju bi trebalo da svaki učesnik ima svoju igricu za Android platformu. Best grupa već godinama okuplja akademce koji žele da uče i da se angažuju i van redovnih studentskih aktivnosti. Zahvaljujući njihovim kampovima i treninzima, mnogi studenti obišli su Evropu. Možemo da kažemo da već polako sigurno stvaramo brend od toga, zato što je prvi kurs organizovan još 2008. godine. Tako da već imamo, da kažem, neku tradiciju kurseva, nastojimo ka tome da, s obzirom na to da u okviru organizacije BEST ovakve letnje kursove ne organizuje samo naša lokalna grupa iz Niša, nego organizuju i još ostalih 95 lokalnih grupa po Evropi. Pod sloganom Igraj svoju ličnu igru, kurs će biti održan od 22. do 30. jula na elektronskom fakultetu.